ta logična nit, znači u energetsku efikasnost kada se kreće, znači kada se sprovode mere energetske efikasnosti, njihov osnovni cilj jeste smanjenje potrošnje energije. Smanjenjem potrošnje energije smanjuju se znači troškovi za energiju, to je taj finansijski efekt. Smanjenjem potrošnje energije na pametan način, to je ta stvar energetska efikasnost, jeste smanjenje potrošnje energije uz zadržavanje ili povećanje postojećeg komfora. Znači, energetska efikasnost nije smanjenje potrošnje energije uz smanjenje komfora. Znači, to je razlika između, neću kažem štednje, nego smanjenje, grubog smanjenja energije i energetske efikasnosti. Znači, smanjiti potrošnju energije, ali zadržati ili povećati toplotni komfor građana. To je, kad se te dve stvari odrade, to je u stvari postignut cilj. Znači, smanjenje potrošnje energije imamo smanjenje troškova, smanjenje potrošnje energije imamo posredno i smanjenje zagađenja životne sredine. Šta imamo kod građana? Opet imamo smanjenje troškova, imamo povećanje komfora, njihovog komfora. To su benefiti koje građani dobiju na prvu loptu, što direktno ih vide, direktno ih osete. Taj benefit koji mi imamo kao društvo, kao zajednica, smanjenje zagađenja životne sredine je vrlo, vrlo značajan, možda i značajniji nego povećanje toplotnog komfora. I ono što je vrlo bitno, kao i svaki projekat, proces koji se sprovodi, gde imamo angažovanje sredstava, bitno je da kroz taj projekat se angažuju i kapaciteti, znači privredni. Znači svaki taj posao zahteva angažovanje izvođača, nabavku opreme, znači na taj način se pokreće taj ekonomski ciklus. I ono što je najbitnije ovde izborom tehnologije, prelaskom na obnovljive izvore energije, prelaskom na obnovljive izvore energije koji su lokalno dostupni, mi taj finansijski efekat prebacujemo na lokalni nivo. U smislu, ako idemo korišćenje biomase, znači biomasa je lokalno dostupna u Pirotu, znači ceo taj finansijski efekat gde će da se najviše oseti na lokalno. Opet sad možemo da širimo te krugove zašto je korišćenje obnovljivih izvora bitno. Bitno je zato što na nivou države, znači strateški oslobađamo se zavisnosti od energenata koji nisu nama dostupni. Neke zemlje koje nisu imale lokalne, znači izvore energije, nisu, nego su pratile taj neki trend korišćenja tih dostupnih energenta poput prirodnog gasa, da imaju sad velike probleme. Znači, oblast energetske efikasnosti i sprovođenje mera energetske efikasnosti je kompleksna. Ona ima uticaj na puno pora u našem životu, ali opet, kada pogledamo, akcenat je znači koristiti obnovljive izvore energije, koristiti znači maksimalno lokalno dostupne obnovljive izvore energije i na drugom kraju lanca, na delu gde je potrošnja, sprovesti maksimalne mere energetske efikasnosti kako bi ta potrošnja bila manja. Znači da imamo što manju potrošnju na kraju, a na ulazu da imamo energiju koja se dobija iz obnovljivih izvora, po mogućstvu lokalno dostupnih i na prihvatljiv način, znači ekološki prihvatljiv.